Nalazimo se u velikoj galeriji Studentskog kulturnog centra Novog Sada, gde imamo priliku da vidimo izložbu Tehnoklizma. To je izložba kojom proslavljamo jubilej 55 godina stvaralaštva Božidara Mandića i porodice Bistrih potoka. Ova izložba se zove Tehnoklizma. Ja se inače bavim neologizmima, volim da izmišljam reči, a naravno da jasno implicira da je to tehnološka kataklizma i da u toj jednoj reči ja želim kao umetnik da dam jednu vrstu apela i urlika da je svet krenuo lošim pravcem, a to je ka provali. Tako da u ovom trenutku, još i prethodno, pošto se bavim i književnošću, i teatrom, i kolumnista sa mnogih listova, i pišem i tako dalje, i u dečjoj kulturi sam i tako dalje, kao stvaralac naznačavam da je problematično vreme 21. veka, jer sve je otišlo u eksponencialitet, ka gore, a zaboravilo se da postoje ljudske osobine, da postoji čovečnost, da postoji životnost i tako dalje. Tako da je čitava moja filozofija u ovom trenutku izrazila jedan bunt i protest protiv tog izuzetnog napretka tehnologije i regradiranja etičkih ljudskih osobina. I što je čovjek intelektualniji, inteligentniji, on je sve manje odgovoran, a ja moram da kažem, ja živim u šumi već pola veka, čujem šta mi kažu trave, puževi, daždevnjaci, potok, vetar i ja ta znanja interpretiram kroz ova svoja dela i mislim da, evo da kažem malo uvodno, ja se bavim prirodnim materijalima, tu je kravlja balega, drvo, kamen. Na ovoj izložbi sam izneo i kolore koji su obično moja deca radila kao mala kad su bila, ali u svakom slučaju dominantno je u ovoj izložbi, to je likovna filozofija. U okviru trajanja izložbe imamo priliku da slušamo vođenje Tibora Varadija, kao i da pogledamo film Oništiti se, koji je snimljen bez reditelja, bez novca, o umetniku koji, odnosno književniku koji nije posekao nijedno drvo. Božidar Mandić je umetnik koji pripada avangardi 70-ih godina, koji je jednom umetničkom pravcu koji je uzdrmao tadašnje postojeće vrednosti u okviru umetnosti i on je ostao dosledan toj ideji i nastavio i dan danas da živi na taj način. Božidar Mandić je poznat po svojoj komuni porodice Bistrih potoka, u kojoj već više od 50 godina živi i stvara. Porodica Bistrih potoka već pola veka traje. To je jedna mala utopistička tačka, realna, znači ja nisam demagog, govorim iz iskustva. U svakom slučaju to je jedna kompozicija koja dugo traje, u kojoj su zasnovani nekoliko elemenata. To je humanizam, to je estetika, to je borba za opstanak ove planete, to je najneposrednija ljudskost, jer kada sam otišao iz Novog Sada na planinu Rudnik, jedna od najbitnijih odluka bilo je da nećemo biti impresionirani novcem, ali da će kultna reč biti zagrljajnost. Tako da kod nas se jako puno grlimo, to je ta neka vrsta taktilne komunikacije koja nema konflikt. U svakom slučaju, porodica Bistrih potoka je jedan fenomen, moram tako da kažem, jako dugo traje, to je istorijat i tako dalje, ali u nekoliko reči, znači jedna mala tačka koja zrači, koja nudi nadu, koja nudi primer da se može ići u drugom smeru od onom u koje je sada civilizacija krenula. A ja to volim da kažem, da je civilizacija postala autobus koji juri niz provaliju, a ljudi se otimaju oko sedišta. Tako da vidim veliku svoju ulogu u paradigmi koju sam ostvario, živeći sa prirodom. Znači, recimo, volim da kažem za sebe, ja sam književnik koji nije posekao za pola veka ni jedno drvo radi ogreva u šumi.
Znači, jako se borim, čistim. Borim se da ne zagađuju potok, da ne ruše planine. Da budem iskren, malo sam već i umoran, jer je velika to borba, ali ja ne odustajem. Ako ništa, mentalno mogu da se borim kroz svoja umetnička dela, kroz apel, kroz tekstove i tako dalje, da se vratimo izvoru. A to znači da dođe nova i da se porodi ideja koja ovde dosta fluira, a to je planetarizam. Znači, jedna nova ideja u kojoj bi se intelektualci, umetnici, elite duha, ne egzistencije, pobrinuli da daju nove predloge kako da opstanak nastavi, kako da zaštitimo živa bića, kako da zaštitimo plemenite osobine koje postoje, a to su, recimo, svojstva. To nije samo koristoljublje, nije samo korist, nije samo profit, nije samo promet. Evo, u jednoj reči da završim, treba nam Prometej. I mi smo jedan mali Prometej, porodica Bistri potoka, koja je donela jedan mali plan koji dolazi iz samoće i u koga nije šteta verovati. Znači, ja verujem u boljitak, naravno nije izvesno, ali ako i ne dođe taj boljitak, iracionalni pogotovo, jako verujem da svaki pojedinac može da promeni stvarnost. Tako da, eto, to je moja filozofija. Porodica Bistri potoka je, moram da kažem, jedno jako lepo i prirodno mesto, jako dolazi puno ljudi, jako je veliki princip slobode razmišljanja, ali u osnovi to je stvaranje radosti, igra, razumevanje, toplina svakog trenutka koji ne treba da izgubimo, bar dok smo živi. Pored dokumenata koji svedoče o nekim umetničkim akcijama, performansima i aktivnostima, tu su uglavnom skulpture, ali teško je definisati Božidarove radove. Ja bih pre nazvala jednom vizuelnom poezijom. Tako da u formalnom smislu, kada je u pitanju Božidarova umetnost, određenje nije toliko bitno. Bitni su naslovi, bitno je ono što nam zapravo ti radovi govore i šta proizvode u nama. Zapravo nije bilo uopšte toliko izazovno u smislu saradnje, jer Božidar je svakako jedan izuzetan profesionalac, iako on za sebe kaže da ne liči na umetnika i da nije umetnik. Ali u tom smislu je zaista bilo veliko zadovoljstvo sarađivati sa Božidarom, jer je to čovek koji jednostavno ima ideju od početka do kraja šta želi da izloži, na koji način i kako. I to su prosto stvari koje se ne dovode u pitanje. To je saradnja i rad sa Božidarom je nešto iznad komunikacije u smislu tehničkog odnosa. Tako da izazova nije bilo, bilo je samo zadovoljstva i mnogo učenja. Pa evo, mi stojimo pored, ovo je skulptura, zove se prirodna inteligencija. Znači, eksplicitno se borim protiv veštačke inteligencije koja vodi u neslutljivo, koja izaziva velike dimenzije. Znate, čovjek je malo biće i postoji stara jedna izreka, sve što je malo, lepo je. Tako da sam ja kroz ovu skulpturu koju može svako dete da napravi, kao u ostalom i sve ostale moje eksponate, želim da iskažem želju da vratimo osobine čoveka kroz čovečnost, a ne osobine čoveka u identifikaciji sa rob, roba, robot. Znači, ja se borim drvo, biljka, prijatelj, plemenitost, poštovanje vremena. Tako da ova skulptura upravo jeste jedan bunt protiv veštačke inteligencije. Ja sam apsolutno, pa mi smo govorili, on je prirodno inteligentan pred pola veka. Sada se to zatomljuje, sklanja se, dislocira se i mislim da će uskoro doći jedno praskozorje koje će promeniti tok i smer civilizacije. Zato sam ja kao umetnik onaj koji rano ustaje i bukvalno ustajem pola 4, ali misaono ustajem da vratimo značenje svega onoga što je biće, što je životnost, što ima smisla, jer u ovoj egzistenciji čoveku ne treba ništa sem smisla.
A on u ovom trenutku jedino to nema, a sve ostalo ima. Tako da zamenjene su teze i ja se borim za prirodno do kraja. Jako su važni naslovi, pogotovo u ovoj, i kad pišem, i kad imam teatarske predstave, ali u ovom sam jako insistirao. Recimo, tu je duhovnost i strast. Tu je kažnjavajuće sunce, civilizaštvo. Znači, nije više divljaštvo, nego sad je opasno civilizaštvo i moramo imati nove uvide. Onda anticipacija, impersonalni bog. Pa eno, tu je i skulptura, zove se tehnoklizma. Tu je, recimo, revolucija nežnosti. Tu je komforni logor. Znači, ja uočavam šta se dešava u ovoj civilizaciji, zašto je čovjek 21. veka tako nesrećan pored ogromnog tehnološkog bogatstva, zašto radi 14 sati na dan, a ima toliko pomagala, sredstva. Znači, radi se o nekim prevarama koje funkcionišu. Tako da, moji naslovi, recimo, ja sam namerno siromašan. Znači, ako sam ja protiv korporacijskog i ovog varvarskog kapitalizma, onda ja moram da budem siromašan i to je moja revolucija. Ja volim da kažem kako skaču cene, ja kao revolucionar manje jedan. Znači, ima rešenja i uopšte treba da tragamo za novim rešenjima. Svet je došao u kolaps, u jedan veliki ćorsokak. Ja sam civilizacijski uočavalac. Tako da, živeći na tom ostrvu koje se zove Porodica Bistrih potoka, ja čujem glasove, interpretiram ih kroz umetnost. Kažem, svi eksponati imaju jedno duboko značenje mog filozofskog promišljanja o današnjosti, o vremenu, o čoveku i da li mi kao umetnici danas treba nešto da preduzmemo. Svakako.